Moguće snežno da ne si vidjela cifre. Šporet je bio toliko masan od prženja jutros flekav da ne može kafa da se skupi. Šta god da su radili, bilo je masno. Ali tu je bila slađa. Ma to svi kažu, slađa. Ti, Sneža. Svi to kažu. Ali ja stvarno kažem i stvarno jeste tako. Šta ti kažem, to svi kukaju. Ako hoćete ja ribajte, ako nećete ne vratite. Ja imam jedno pakovanje samo. I ništa više za spremanje na šporetu. Ostalo su mi paštete, kiselo mlijeko, pavlaka i ostalo. Šta ti meni objašnjaš, nisam ja higijeničar kove kuće, ja sam. Za 50 ljudi, ali koji su. Ne moraš kova sjebe, stavljajte preko hemije, drogirajte se i to je to. Ba ne znam, nisam to nikad radila. A znaš koliko mi pišti kurac, šta ćeš ti da radiš sa ringlom, iskreno ti kažem. Ja sam sipala, oribala. Pa što onda kažeš da ja čistim? Ja sam oribala jednu ringlu, skuvala kafu, a onda sam nasula sve to. Što bi ja čistila za 50 ljudi? Ne moraš ti nikad ovako ništa nisi čistila. Kuvaj preko hemije, pa kurac me boli. Mrznu pičku materinu, bre, odjebi me. Pa puši kurac, bre, onda kuvaj preko te hemije. Pa neću, kraj, neću. Neću. Neću, brati mili. Ajde, duvaj ga. Aj, mrš, bre, budala, ajmo ti si pom dovesti u slagavu. Pali, neću te slušam u 11 kobilo. Odvratna, bre, mrš, mamu ti jebem. Koji kuvate, perete i ostalo, ne podam ja pamet. To što si ti štroka je tvoj problem. Čistite za bolje i niste. Čistite za bolje i niste. Drešino. Pa i nismo kad imamo ozbiljne honorare, možemo i da oribamo. Za razliku od vas volonterki. Tako je Kazi, Beko, tako je Kazi. Kazi je tako je. E, a svaka je došla da mi je otkenja partiju, sad je najveća frka što sam sipala cif iz grasa, znaš. Svaka došla se zakljedi, šta je ovo? Iju? Ko da ne znaju šta je? A ja ribala jednu ringlu, iskuvala kafu i odšla se tuširam, ostavila mi se hladi kafa. I nastav, jer ja obično Ivane utrljam sa žicom sunđerom, a sad neću, reko da vide, jer one kao šatro nisu videle. Da. Kaže Ivan, ja rekao, zezam. Sve domaćice. Neće, ona ni ne zna ni šta je to. Koju god zamku da im postaviš, one neće. I naravno, evo, Šan. Treba svako interpretu da ulaziš. Svako, svako. Ali ne verujem. Znaš ti koja mast jutro što su pržili. Najveća je frka koja ovo sipa, kaže. Istragu vrša. Alo, druže, nisi na pripremu. Ajde da udarimo par džirova. Par krugova napolju. Isto ozbiljan lesnik boss, samo ne smije još u delici da se opusti. Aleksa, da. Da, dobar je, dobar. Joj, šta je čem priča. Jutro sam mi se žalio. Za? Kaže, vidim je ona, ja ako krenem ovdje, kaže, ti ne znaš kako se, ja kaže, 20 ljudi me ne znam stanje, kažem, znam Aleks, jebi ga. Rekao, ti si došao kasnije, ja sam to prošao na početku, ono, pa kao. Da.